Evo, ja sam pročitao u novinama i prijatno sam se iznenadio, moram priznati. Si pročitao u novinama ili ti Bobana rekla? Pa mislim da mi je Bobana rekla prego što sam pročitao u novinama. Da. Čupo desi! Evo je tamo, majko, da. Pa dobro, ona je znala kad će izaći u novinama. Izdajice. Pa čekaj, jesam negde, jesam ofirao negde. Rekla si mu pre novina. Pa dan pred novine ili sat, prema što novine objavim. Čekaj, da sam hteo, mogo sam da zlopotrebim. Jesam igde zlopotrebio? Pa kad bi ti, Mira, nešto protiv mene zlopotrebio? Ne bi nikad. Pa ne bi nikad i to. Pa ja znam da ne bi nikad. Da, ali stvarno, baš sam se iznenadio prijatno. Znači, Petar Strugar i ti ste sad već koliko u vezi? Ne znam. Da li ste u vezi? Nisam brojala. Čekaj, da li ste u vezi? Čupo, nismo brojali. Pa jesmo. A, dobro, znači jeste, okej. To bar imamo jedan potvrdan odgovor za početak. E, ona zgleda, moram da mu mahnem. E, mašemo, okej. Koliko, 3 meseca? Krenula se kažeš 3, ne. 3 nedelje? Ne znam, možda malo manje od 3. Ne znam. Nedelje ili meseca? Meseca. 3 meseca, dobro, okej, top. Pa to već miriša na ozbiljnu vezu. Da ja tebi kažem, pa kod tebe nema tih bez veze veza i to. Da, kod mene ja iz vezu vezu. Pa normalno. Pa što je kad čovjek ima navike... Ja samo prilepim ko krpelj i to ne možemo se otarasiti. Čekaj, sam imam jedno pitanje što sam načuo, ali ne znam da li je baš istina, da si ga ti Boga mi smuvala. Mislim, dala ono prvu žišku, što bi rekao narod. Nije tačno. Nije tačno, okej. Konj nas je smuvao. Konj vas je smuvao? Konj. Čekaj, konj kao životinja ili neko koga zovete konj i zezanje? Konj kao životinja. Kako to može biti? Pa tako što sam ja snimala, ne smijte se. Ozbiljna priča, bre, ljubavna. Snimala sam spot za pesmu Ljubav manje i meni je trebao konj. Konj kao životinja, mislim. Da. Ne, kao to. I? Zbog konja jednog si napravila pesmu, kao ha, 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 dobro, okej, ajde, nema, Ljubav manje, tako. Izvini. Da, ne, ovo je šala, da, uopšte, da. Naravno, šala. Ovaj, tražila Kolja, tražila, nigde nisam mogla da nađem i onda mi je... Onda su ljudi iz produkcije Toksi kojeg su mi radili spot rekli, e, našli smo konja, to je konj Petra Strugara. Rekao, aha, znam ko je Petra Strugara, glumac, bla, bla, bla. Ništa nisam bila tu zainteresovana. Ni mi na pamet padalo da se zaljubljujem i da mi se bilo ko dopadne. Uvek slika, ali sad nema šta. Pa vidjet ćemo do kraja. Vidjet ćemo do kraja. Ne obraćaj pažnje i pusti ih. Da. Tako da, eto, došla na snimanje, upoznala Petra, upoznala konja. Petar je, znači, doveo konja na snimanje? Da. Jer to je njegov konj? To je njegov konj. Aha. Sad je već zajednički. Kao sledeće gostovanje, ovo je moj konj! Dovedeš u studio konja, ovo je moj konj. Šta ti, bre, pa to je Miraz? Mira, normalno. Nije to uopšte loše. Neka ta vremena se vraća i te vrednosti. I onda šta, kao ko konja, može malo cena ispod, to i to je to. A pa šipak cena ispod, sve sam ja uradno platila. Platila. A i onda kako ste, šta, kad se to sve završilo, vi ste se ono normalno kao zgotivili? Ništa, ja mu napisala poruku, je lep ti konj. Ne znam što se smete. Pa simpatično je. Na Instagram, pretpostavljam, ili ovako, na Instagram, lep ti konj. I on kao, ha, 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 hvala, ne znam. Tamo me zezo da ličim na JK, ne znam zašto. Mislim, tako, bilo je neki tu doskočica koji nisu baš za TV, ali jako je duhovit i to je ono što me privuklo. Definitivno su nam se šifre poklopile. Dara, čekaj, posle koliko ste se smuvali od famoznog konja, od tog dana, u roku od koliko, 5, 7, 3, 6 dana? Da me ubiješ, ne znam. Rekla bi ti stvarno. Dobro, okej, ja samo pitam. Znači, nije bilo nekih zavlačenja. Čupo se okreći. Ne znam, da. Znači, nije bilo nekih zavlačenja, ono, tipa, bilo je vrlo brzo. No, nema kod mene sve odmah, konkretno. Da, i on je odmah prihvatio, da. Da, u stvari, on je mene muo, nisam nije. Normalna stvar, pobogu. Jer bila ona možda fora, kad ćeš opet na moj konje? Nije to, ne, a? A dobro, bilo, tu je negdje vidi, lep ti konj. Hvala, kad ćeš opet na moj konje? Jedno su sela sam. Okej. Na konja. Dobro, okej. U rede. E. Okej. Kako se zove konj? Jao, čekaj. Ares. Ares. A ima i drugi beli, Kili. Kili? Za sad samo si na Aresa sela, jel? Dobro, pa me okej.